U domaćinstvu Čorak bračni par Nemanja i Brana već nekoliko godina unazad prave vrhunske, potpuno prirodne džemove, sokove i naravno ajvar. I sve to prodaju na svom kućnom pragu. Ajvar im je premium proizvod, a da bi on bio vrhunskog kvaliteta potrebno je odabrati i pravu sortu paprike. Papriku uzimamo od našeg komšije koji ima zasad svoje paprike, znači već godinama tako radimo. Paprika se prvo peče, posle toga se ljušti, melje i stavlja da se kuva. Dobro. Hajmo još malo da se vratimo na samu sortu. Pretpostavljam da je to sorta koju ste vi proverili da je najbolja se pokazala za pripremu ajvara. Zbog čega? Verovatno ima visok procenat suve materije ili kako slatka je. I jeste. Znači, prvo smo po preporuci naših starijih dama koje nam pomažu pri izradi. Preporuka je bila da uzmemo tu vrstu paprike. Paprika, da, mora da bude deblja, što kažu mesnatija, da ima više deblju tu strukturu, jer je najbolja za ajvar. Može dobro da se ljušti, jel tako vidim, da se lepo skida ovo sve? Pa tako je, mi papriku pečemo jedan dan, zatim je stavljamo u posude koje zatvorimo sa najlonima, da bi se ona potparila i lakše ljuštila, jer mi to sve ručno radimo i tako je lakše da se ta paprika oljušti. Da, a postoji pretpostavljam i neki drugačiji način osim ručno, mada ja znam i moji su još to radili. Pa postoji, mi smo to nešto stvarno čuli, ali mi nismo isprobali jer nam je ovo provereno. Provereno jer se jako dobro oljušti paprika i dobijemo dosta mase. Dobro, a što se tiče količine, ili imate otprilike predstavu koliko to potrošite recimo u toku jedne sezone kada pripremate ili to sad ide onako segmentirano? Pa znate šta, mi kada smo počinjali naravno to je bila neka manja količina. Samim tim kako nam je potražnja veća mi povećavamo i količinu paprike koju kupujemo, tako da sve zavisi ove godine koliko ćemo imati potražnju. Mislim, naravno pravimo i neke lagere da imamo tokom cele godine jer u januaru, februaru ne možemo praviti ajvar jer nema paprike. Mislim ima, ali više ona nije tog kvaliteta kao što je sad. Znači sad je da najvažnije. Da. Dobro, sad se to bira i priprema za ubuduće dobro. Znači onda očekujemo da bude što veća potražnja, da bi eto i komšije mogu nešto da zaradi i da proda što više paprike. Jeste. Pa mislim, mnogo je bolje, znači svaka godina nam je sve bolje i bolje. Mislim, mi smo počeli 2019. godine sa nekom stvarno manjom količinom, znači svake godine, kažem vam, sve više i više, znači tako da... Jel se sećate koja je to količina u pitanju bila? Jo, pa pravo da vam kažem, ne sećam se tačne količine, ali bila je manja neka količina. Za dobar i kvalitetan ajvar, dobra paprika je ključ svega, a osim toga žene koje čiste papriku kažu da se u ajvaru ne smeju naći semenke, jer je to još jedan garant kvaliteta. Znači ona kad se lepo očisti, i onda mi šaljemo dalje na mlevenje. Dalje je procedura ko neko drugi radi. To neko drugi radi. Znači vi ste ovdje, da kažem, zaduženi samo za ljuštenje paprike. Jest. Mi samo ljuštimo. I to jako dobro radite, mogu da priznam. Pa evo, trudimo se. Naravno. Dobro. Imamo malo iskustva. A je li to ovako svake godine tako radite? Svake godine. Što pripremate kući, pretpostavljam, za svoje? Naravno. Dobro. Je li ovo sad ovako dobro oljuštena paprika? Jeste dobro. Sad samo da se izvadi taj čapur kao kako ga zove već. Da. Neko. Ovako. Tako. Ako se malo raspadne. Nema veže, okej. Može. I ovako se sad tako, lepo se proseče i izvadi se, znači, svo to zrno. Jer zrno nije poželjno u ajvaru. Znači, paprika treba da je čista. Brana i Nemanja napravili su spoj tradicionalnog i modernog, pa su Smederevac i staru šerpu zamenili električnim prohromskim šerpama. Tako su ubrzali proces i postigli da im svi proizvodi budu ujednačenog kvaliteta. Smederevac smo isključili iz priče, jer smo spoj tradicionalnog, a opet i moderne tehnologije. Praktičnije je tako. Praktičnije, čistije, higijenski. Da, već smo naučili da ti vodiš dosta računa o tome. Znači, prvo ide ulje. Tako je, prvo stavljamo ulje. To se sad zagreje. Tako je, da. Papriku smo donali, ja vidiš šta sam se samlela. Tako je, paprika je... Slagala sam se sve sama. Paprika je spremna. I Brana mi je malo pomogla. Sad ćeš mi ti pomoći. Dobro. Što ja ovako njima pripremam, sad čekamo minut, dva da se ulje ugreje. Ovdje nam je masa koja je spremna, znači vidjeli ste paprika koju ste vi samleli. Molim te. Dobro. I
Sada ćemo... Znači ovo je moj zadatak da držiš kašiku. Tako je. I ti ćeš sad, molim te, da mešaš. Dobro, odmah kreće. Meše šerpu, tako. Meša da se sjedini. Sad ću ti ja pomoći. Ajde, ovo treba neka muška ruka, rekla bih. Malo je teže, ali dobro. Zato sam za početak te priče ja tu da im pomognem. Dobro, na organizaciji moram da priznam. U celom ovom procesu prerade paprike i pripreme ajvara veoma je važan i postupak pasterizacije, koji na kraju garantuje da će proizvod ostati bezbedan i zdrav. I Nemanja i Brana vode računa i da kasnije kada ovaj proizvod dođe do krajnjeg kupca, može da se konzumira bez ikakve brige i sa potpunim uživanjem. Sad je proces pasterizacije, a proces pasterizacije je važan zbog... Da se proizvod ne bi kvario, da bi bili sigurni da će proizvod ostati... Dobro. Sada stavljamo ajvar i 40 minuta ga pasterizujemo u temperaturi 30 stepeni. A unutra se nalazi vrela voda. Tako je. Dobro. I to stoji 40 minuta i posle toga smo sigurni da je proizvod neće da se kvari, je li tako? Posle toga vadimo ajvar, odlažemo ga u magacin, prvo u deo za privremeni magazin, tako reći u karantin, gde on ostaje 3 do 4 dana, da vidimo da ne bi slučajno bilo nekih promjena, u smislu da se ne bi pokvarilo nešto, mada nema takvih situacija, nismo imali, i onda ga odlažemo na lager, na trajni lager, posle prodaje. Dobro. Ovo je sve prirodno, je li tako, od prirodnih sastojaka? Nikakve veštačke aditive, nikakve konzervanse, ništa, zato nam služi oprema. To nam je važno, zato se i zove Eko Tajne, je li tako? Ekološki je sve kako treba. Ono što ne znamo, mi pitamo, imamo našeg tehnologa, Velimira Radovičića. Znači radite sa nekim ko se razume u to, nema šta, znači nema greške. Za sve pitamo struku, struka je ipak glavna pre svega. Još jedno pitanje, pretpostavljam da imate i svoje etikete, je li tako, Eko Tajna, to je sve tu, stoji. Tako je, da. To je isto važno, naravno da bi proizvod bio prepoznat na tržištu, je li tako? Za ajvar. Za ajvar. Tu sve piše koja je energetska vrednost, masti, poreklo, da, to je jako važno. Evo ovdje vidim da piše i datum, je li tako? Rok trajanja. Rok važenja, da. Dobro, sve je. Broj, QR kod, sve je. Sve je kako treba po pravilu. Želite još novih tema iz poljoprivrede i baštavanstva? Obavezno se javite, kažite odakle ste i koje teme vas zanimaju. Pišite nam u komentarima. Čekamo vaše odgovore.